Pirotska gimnazija uključila se u akciju Čitajmo glasno, koju je povodom Nacionalnog dana knjige organizovalo Društvo školskih bibliotekara Srbije. Čitalačka akcija pod sloganom Podeli radost čitanja sa svima počela je u 5 minuta do 12, što simbolično predstavlja krajnje vreme da se okrenemo negovanju knjige i kulture, kaže direktorka Pirotske gimnazije Ivana Kostadinović. I naravno svevremena tema koliko je važna književnost za sve nas. Književnost je umetnost reči, književnost je nešto najlepše što čovek sebi duguje, treba uživati u knjigama i jedna poruka, eto, iz gimnazije kao srednje škole, svim našim sugrađanima, mladim ljudima prvenstveno, čitajte, usavršavajte se, usavršavajte svoje znanja, zato što književnost oplemenjuje dušu, bogati rečnik, književnost je umetnost preko koje dosta saznemo o istoriji, o životu uopšte. Književnost je umetnost na kojoj počiva kultura jednog naroda i sveta uopšte. U februaru počinje školski kalendar takmičenja. Gimnazijalci ostvaruju zapažene rezultate na opštinskim i republičkim takmičenjima. Uspjesi naših učenika su izuzetni. Mi stalno o tom izveštavamo javnost jer je to jedan vid promocije naše škole, promocije uspeha naših profesora i učenika, koliko se ovde posvećeno i aktivno radi i koliko nam je važno da deca postižu dobre rezultate čak i u ovakvim uslovima. I posebno nas raduje činjenica da ćemo na republičkom takmičenju iz matematike imati 5 učenika, 5 njih se plasiralo, to je izuzetan uspeh, a zapravo time nastavljamo i dugogodišnju tradiciju naše škole, odnosno zapažene rezultate i uspehe na takmičenjima. U Privrednoj komori Srbije sutra će biti održana konferencija Danas mladi, sutra lideri u organizaciji Ministarstva omladine i sporta, koju će prisustvovati i direktorka Pirotske gimnazije. U sklopu ovog projekta krajem prošle godine u gimnaziji su održane 2 radionice o informatičkoj pismenosti i preduzetništvu. Ivana Kostadinović ističe da gimnazija ima dobru saradnju sa Ministarstvom prosvete, ali i drugim ministarstvima, čemu bi trebalo da teže sve obrazovne i ustanove kulture.